Slobodan Despot je jedan od naših najznačajnijih intelektualaca izvan Srbije. On je prevodilac, izdavač, fotograf, filozof, pisac. Rođen je 24. jula 1967. godine u jednom od glavnih gradova Rimske imperije, prestonici Rimskog carstva Sirmiumu, danas Sremskoj Mitrovici. Njegov otac Milinko, nekada vrhunski sportista, postao je sportski psiholog i rodom je iz Kistanja u Lici, a majka Ljiljana, stomatolog, je rodom iz Prijedora. Slobodan Despot od ranog detinjstva živi u Švajcarskoj, gde se i školovao. Od 1991. do 2004. je radio za čuvenu izdavačku kuću Vladimira Dimitrijevića Laž dom, prvo kao prevodilac, a potom i kao pomoćnik direktora. Preveo je brojna dela sa srpskog, engleskog, nemačkog, italijanskog i ruskog jezika, među kojima knjige Dobrice Ćosića, Mome Kapora, Miloša Crnjanskog i Aleksandra Zinovjeva. Bio je port parol fondacije Franca Webera. 2006. godine je osnovao sobstvenu izdavačku kuću Ksenija. Kao stručnjak za komunikaciju bio je urednik raznih časopisa, ali i savjetnik za javnost švajcarskog poslanika i ministra Oskara Freisingera. Od 2015. uređuje elektronski nedeljnik na francuskom jeziku Antipres. Autor je desetak eseja, monografija i putopisa, kao i dva romana objavljena kod uglednog izdavača Galimara. Med, srpski prevod izašao kod Geopoetike, i Plavi zrak 2017. godine. Slobodan Despot ima dve ćerke, Kseniju i Irinu, sa kojima živi u Švajcarskoj. Slobodane, dobrodošao u Srbiju. Bolje se našao. Baš sam se bila prijatno iznenadila kada sam te čula telefonom, kada sam poželjela da budeš gost u emisiji Dok anđeli spavaju. Ti si vozio negde iz Švajcarske preko Italije ka Beogradu i bio si jako srećan. Iako je u ovom trenutku ne baš tako prijatno biti u Beogradu s obzirom na epidemiju, na žarišta nova, posebno Beograd kad je u pitanju, a ti tako srećan, malo zvuči paradoksalno. Pa mislim, nije Srbija žarište samo neke bolesti, ona je žarište i neke duhovnosti i neke radosti. I ona je i žarište jednog veoma posebnog odnosa prema životu. Mi smo inađije, mi smo protutnjali sve i meni se učinilo da će ovde biti lakše podneti čak i tu krizu. Čak i ako ima mnogo obolelih ili mnogo uzbune, da će biti lakše nego tamo na zapadu, u Švajcarskoj, gde je i najmanji povod dovoljan da se ljudi strašno uplaše i uspaniče. Ovo je zemlja koja je protutnila mnogo toga, pa će i ovo da prođe, naravno. Mislim. Ti si u toj Švajcarskoj od malena, od neke, ne znam, 5-6. godine, i sve više razmišljaš o tome da se vratiš u Srbiju, inače rođen si u Sremskoj Mitrovici. Šta te to toliko vuče? Pa, pre svega svi gastarbajteri, ja mislim. Iako nisam gastarbajter, ja sam dete gastarbajter. Svi gastarbajteri verovatno sanjaju o tome, o povratku. Bilo naši, bilo Portugalci, svi oni misle, iako se to ne ostvaruje, često, ali svi oni misle sad ću, kad dođe penzije, i na kraju ostanu tamo i bukvalno odnesu taj svoj žal za domovinom u grob. U mom slučaju postoji ta želja, ta seta za domovinom od malih nogu. Ja sam još kao dečak, kada je trebalo da pređem iz osnovne škole u gimnaziju, pokušao da pobegnem, mislim da ostanem ovde posle letnjeg odmora. Stvarno nisam hteo da se vraćam u Švajcarsku. I onda su roditelji, doduše mudro, i čak i rektor moje gimnazije, su se udružili da bi me ubedili da ipak treba tamo da prođem kroz školovanje, za što sam im zapravo i zahvalan.
I trebalo je tamo da nešto uradim i trebalo je tamo da, da naučim mnogo toga i da, i da krenem da radim i da prevodim, pošto je to bio dugo moj posao i to prevođenje ipak imalo neku svoju ulogu u svemu onome što se zbivalo u posljednjih pola veka. Tako da, zapravo, moja volja je, naša uopšte volja je jedna stvar, a ono što nam Bog predodredi drugo. Kad kažeš to nešto da uradim, to kada su ti prevodi u pitanju, to nije malo. Vrlo mlad si počeo da sarađuješ sa izdavačkom kuću Laž dom, da. Čiji je vlasnik i direktor bio naš čuveni Vladimir Dimitrijević. I prevodiš Dobricu Ćosića, Momu Kapora, Miloša Crnjanskog. Ja moram da pomenem ono što je jako važno, to je da je za pesmu Lament nad Beogradom mnogo pametnih ljudi reklo da je ravan originalu, ako ne i bolji. Šta si ti to osetio? Kako si to uspeo jednu takvu pesmu da na takav način prevedeš? I Francuzi zapravo su mogli da pročitaju nešto važno od Crnjanskog. E pa, to je čudna priča. Verovatno kao što je to i sam Crnjanski sastavio i napisao ili barem imao tu ideju o pesmi na nekoj plaži u Britaniji dok je bio u izgnanstvu, tako se to i sa mnom desilo. Tačno se sećam, to je bilo jedno jutro za kafom sa Vladimirom Dimitrijevićem. On mi je pričao o tome kako je, pokazao mi je zapravo jedno od retkih originalnih izdanja Lamenta nad Beogradom, koje je objavljeno kod jednog srpskog štampara u Johannesburgu, u Južnoj Africi. I on je meni tu knjigu pokazivao sa nekim strahopoštovanjem, pošto je bila veoma retka. I onda mi je spomenuo, a to meni ne sme tako da se obraća, kaže, to je takva lavina emocije i reči, to niko ne može da prevede. Što je za tebe bio izazov? Pa ja sam rekao, pa mogu da probam. Dajte mi da pročitam. Jer nisam, do tada nisam ni pročitao Lament nad Beogradom. Onda sam otišao u moju kancelariju, to je bilo nekde 9 sati ujutru ili 10 sati ujutru. Ja sam radio na spratu, on je imao svoju kancelariju u prizemlju. I onda sam to pročitao, tih 24 strofe. Te 24 strofe, pa sam onda na podne, umjesto da odem da ručam, to prepevao. Prepevao sam tačno tom brzinom koliko treba da se prekuca. I nikada nisam ništa izmenjao. Tako da sam posle, kada je to već bilo štampano, video da je bilo enormnih grešaka u smislu, ne u muzici. Možda ne u dubokom smislu, ali bukvalno. Reči koje sam prevodio po zvuku, a ne po smislu. Ko je mogao tada i da sanja da ćeš ti mnogo godina kasnije objaviti roman u jednoj od najprestižnijih izdavačkih kuća u Francuskoj, Galimar, i to roman Maid, koji je dobio i nagradu. Roman o kojem se ovde ne toliko dovoljno, čini mi se, pričalo koliko je on važan, a govori o stradanju Srba u Ukrajini. I potpuno neverovatno da Francuzi, onakvi, kada su mediji bili u pitanju i naša Srbija, zapravo prihvate, zagrle takav jedan roman sa takvom tematikom. Pa jeste, i to je nešto veoma strano u mom životu. Pre svega, čini mi se da su svi važni trenuci, prelomni trenuci mog života tako određeni kao da ja tu nemam neku veliku ulogu. Kao da se stvari sklapaju, rasklapaju po nekoj svojoj zakonitosti, a ne po mojoj volji. Naime, šta se desilo? Tu priču Meda, koja je priča o pčelaru koga su zaboravili, bukvalno njegova porodica ga je zaboravila kad se desila operacija Oluje. Ovo sam već, čini mi se, nekada spomenuo. Tu priču mi je ispričala jedna žena koja mi je lečila ovde u Beogradu. I to je bilo kao je evanđelska, kao biblijska priča o ocu, mudracu i sinu koji treba da ga spasava mimo njegove volje. Tu je bilo mnogo slojeva. I onda sam mislio, od toga nešto moram da učinim. I to je nekoliko godina tako ključalo u meni, a dotle ja nikada nisam
niti sam bio romanopisac, niti sam imao, imao sam želju, naravno, svi mi u mladosti želimo da postanemo filmadžije, pisci, pevači. Pa i ti si želao da postaneš. Ali želeo sam, ali nisam osetio taj, niti priliku, niti sam imao, smatrao da imam temu, niti sam imao taj unutrašnji žar i unutrašnju sigurnost, ubeđenje da tih mojih nekoliko stranica i čemu služi u lavini toga što se proizvodi i što se štampa. Uglavnom, ta priča mi je ostala u pamćenju i pomislio sam o toj mojoj postojbini, pošto su moji roditelji despoti su iz Krajine, a i majčina porodica Santrači su iz Bosanske Krajine. O toj nesrećnoj Krajini koja je zbrisana, barem će ostati to svedočenje. Ali ja to svedočenje treba da iskoristim kako treba. I onda je to tako kružilo u mojoj glavi. I onda jednog dana moj otac, koji je video da se mučim sa izdavaštvom, pošto sam tada osnovao svoju izdavačku kuću i naravno bio sam go kao crkveni miš, otac mi kaže, pa dobro, možda bi ti pomoglo da dobiješ stipendiju za pisanje. Kažem, otkud to? Kaže, pa evo, taj kanton u Švajcarskoj daje krupnu stipendiju da se piše neka knjiga. Ja kažem, pa ja sad ne pišem knjige, ja prevodim i objavljujem, ja sam izdavač. On kaže, pa dobro, pa daj im neku temu. I ja se setim te priče iz Krajine i ja uložim kandidaturu na tu stipendiju za pisanje i zaboravim. I nekoliko meseci kasnije, kada sam sticajem okolnosti odletao za Indiju bez prebijene pare, meni se jave telefonom dok sam sedao u avion i kažu mi, pa dobili ste stipendiju. Mene je to toliko iznenadilo da se nisam ni sećao o kakvoj se stipendiji radi. A šta se dogodilo u njihovim glavama da prelome i da prihvate takvu temu? Pa verovatno da ta priča o medu, koja je opet ponavljam, zasnovana na istinitoj priči, ona je toliko upečatljiva da čak i kada se rezimira na 12 redova, čovek hoće da sazna nešto više o tome. Ja sam to napisao na 100 stranica, dobio sam tu stipendiju, napisao sam knjigu, trebalo mi je mnogo vremena, pošto prvo nisam bio romanopisac, nikada nisam ni retka fikcije uopšte literature napisao, a treće, nisam mogao to da pišem kada sam bio u stanju one nekog revanšizma ili da treba nešto da se dokazuje tim zapadnim idiotima, kako su oni nas pustili niz vodu, kako su podržavali te tamo naciste i tako dalje. Kad kažeš oni na zapadu, tim takvim i tako dalje, idiotima, a ti si zapravo zapadni čovek. Pa ja sam zapadni čovek. Ti si formiran na zapadnoj kulturi, ti imaš možda i njihov temperament. Šta te je to privuklo toj slovenskoj toploj duši, vratilo njoj? Pa pre svega koreni, naravno. Koreni, onda delom i duhovnost, pošto sam se ja vratio u pravoslavlje, iako sam kršten katolik. I sve to što... Lepo si rekao, vratio u pravoslavlje, koji su bili tvoji poreklom pokatoličeni u 19. veku. Verovatno, da, tako nešto. Svojevremeno mi je, Vasilije Krestić mi je govorio o tim, razgovarali smo o tome i zanimljivo je da je i Momo Kapor meni pozajmio moje ime i prezime za lik jednog romana u poslednjem letu za Sarajevo. Junak se zove Slobodan Despot. I on zato mi je platio jednom grafikom. Ali onda je kod Vasilija Krestića tražio istorijske podatke o mojim precima da bi malo bio uverljiviji, pa je onda to pretočio u knjigu. Sad ima više grana tih despota. Ima srpska pravoslavna i ta katolička grana iz koje sam ja. Inače te je krstio, moramo to da kažemo, čuveni vladika Atanasije Jeftić, zahumsko-hercegovački, umirovljeni, ali zaista jedna impresivna figura u pravoslavlju. Da, veliki, veliki lik. Tako da, mislim, nisam smeo da podbacim posle takvog krštenja. I da skratim priču, ja napišem tu pripovetku, pošaljem je izdavačima, iako sam sam izdavač, naravno neću sam sebe da, iako sam objavio neke svoje knjige, ali nije zgodno sam sebe objavljivati. Pošaljem izdavačima, dvojici koje znam, koji su mi prijatelji, i na dve velike izdavačke kuće u Francuskoj, gde ne znam nikoga, samo pošaljem tako kao rukopis. Sad ova dvojica koji su mi bili prijatelji, koji su me znali, nisu mi čak ni odgovorili, a ova dva velika izdavača koje ne znam su odmah odgovorili, tako da se mora da biram. Sad naravno
po ugledu Galimari je najuglednija firma šta u svetu. Šta bi dao Danilo Kiš da je bio objavljen u Galimaru, a nije? Pa, mislim da jeste, ali u prevodu. Ja sam koliko znam, ali da je jedini koji je na francuskom pisao od naših autora i objavljen je u beloj ediciji kod Galimara. I oni su mi pisali odmah, prihvatili su knjigu i onda su još, kada smo već krenuli u objavljivanje, još smo trgovali oko tog rukopisa, pošto je to bilo previše kratko za belu ediciju, bilo je 100 strana, onda su me pitali da li bih mogao da dodam nešto. Kažem, pa nema, znate šta, ili će biti ovako 100 strana, koliko ja osjećam da treba, ili ako budem dodavao, onda će da ide istorija i geografija i psihologija i geopolitika, pa će biti 800 strana. Dajte da ostanem ovde. Ne. Onda sam morao da dodam. Dodao sam nekih 7-8 strana. Čak smo trgovali oko toga da li će to da bude akcija ili sala, to jest opis unutrašnje stvari. Nije bila akcija, nego sam dodao malo unutrašnjeg opisa i poboljšao je to. Ali ono što je zanimljivo, to je da je ta knjiga takođe sastavni deo lektire u nekim gimnazijama u Francuskoj. Da. To je isto podatak vrlo zanimljiv. Ja ne znam da li ima drugih naših pisaca koji su sastavni deo njihove lektire. I tvoja putovanja po Francuskoj i razgovori i tako dalje. Međutim, to je zaista tema, ozbiljna tema. To je velika kako tema. Je taj roman uopšte doživao takav uspeh. A u stvari o tebi u našoj Srbiji se toliko mnogo i ne govori. Ovi intelektualni krugovi, ova duhovna elita i te kako dobro zna ko si ti. Objavljuju se neki intervjui sa tobom, međutim nemate na nekim ovim glavnim televizijama, toliko toga imaš da kažeš. I ono što je najvažnije, ti si zaista toliko puta u Francuskoj, u Švajcarskoj branio naša prava, govorio nama onda kada smo bili žigosani, napadani, i to je ta borba koja traje zapravo. Pre neki dan kada smo se videli i dogovarali za ovaj razgovor, neke novine su bile pred nama i teme, Šareniš jedan, bilo i tabloida, ja svašta kupujem, ali ti si rekao, eto, pa i među ovakvim Šarenilom ipak ima duhovnih tema. Toga nema tamo, kod nas, na zapadu. Pa, činjenice sada idu, mislim, to nisu lepe stvari. I kada se vladike s patrijarhom svađaju ili kada se taj, što se kaže na francuskom, prljav veš iznosi u javnost, to nije lepo. Ali opet, to je znak da taj aspekt našeg života, taj deo našeg života, ima neki smisao i izaziva interesovanje kod ljudi. Da je to njima važno. Njima je važno šta ko misli u crkvi. Ili važno im je i da čuju nešto o sobstvenoj istoriji, sobstvenoj duhovnosti, ne samo to ko je protiv koga. A na zapadu, barem u tom svetu u kome sam ja odrastao, koji je prevashodno katolički, ja sam školovan u katoličkim crkvama, do duše pri crkvi, pošto je moja gimnazija bila kaluđerska gimnazija, u tom svetu niko više ne pita katoličke duhovnike, biskupe, kardinale, pa čak ni papu. Nije o kakvoj temi koja bi bila, recimo, vezana za spas ljudske duše, a to je njihova osnovna profesija. Ako nisu tu za spasavanje duša, da love duše, da pecaju duše, onda ničemu ne služe. Ne, oni se pitaju u vezi sa homoseksualnim brakom, sa time da li treba da se ugoste ili ne, migranti, izbeglice, o raznim društvenim pitanjima, nikada o duhovnim. Znači, oni kao takvi, kao duhovnici, ne postoje. Možda još ispovedaju nekoga. Možda još imaju neke krugove ljudi koji malte ne potajno dolaze po neku duhovnu pomoć. Ali u javnom životu oni ne postoje. Čak ni rimski papa. On govori o sasvim prozaičnim, svetovnim stvarima. Ne govori nikada o spasu duše. A čemu onda to služi? Ti vrlo dobro poznaješ i našu divnu Rusiju. Proputovao si tom zemljom i to bio u nekim predelima zabitim, nekim u koja malo ko odlazi. I kako je to tvoje iskustvo i kakav je to i doživljaj Rusije danas? Ja se sećam
prvog sletanja u Moskvu. To je bilo kraj leta 2000. godine. Tada sam prvi put bio u Moskvi, bio sam kao predstavnik švajcarskih izdavača da držim štand na sajmu knjiga. To je bilo ono leto kada je, to je prva godina Putinove vlasti, i kada je leto kada je potonula podmornica Kursk. To je bio veliki, strašan šok za Ruse. I ja se tačno sećam da prilikom tog sletanja vidim prvo, prva reč koju sam video štampanu u Rusiji je bila na aerodromu marka radara Tesla. I ja pomislim, prvi moj prizor u Rusiji nosi potpis Tesla, Nikola Tesla. To nije slučajno. I onda sam otišao u hotel koji sada više ne postoji, koji je bio jedan veliki, veliki hotel, mislim da se zvao Rusija, na Crvenom trgu. I sa mojim stvarima, koferom, i tamo je bio onaj livreisani portir, jako strog, i vidi mene onako malo kao što sam i uvek, neuglednog, nikad nisam svečano obučen, jeli? Pa pita, šta ti te radiš tu? A to je bio moj hotel. Ja kažem, pa došao sam u hotel, kažem, odakle? I ja onda, onako, umjesto da kažem iz Švajcarske, što bi bilo tačno, kažem, pa ja sam Srbin. A čovjek se totalno izmenio. Kaže, o, uđi, odmori se, oddihaj, odmori se kod nas. Mislim, to njihovo poštovanje prema Srbima je nešto što ne mogu da opišem. Evo, to je bio moj prvi kontakt. I to se naravno i produžilo, i sada sarađujem sa jednim veoma dobrim ruskim slikarom, Vladimirom Simonovim, kome bi želeo da omogućim da izlaže ovde kod nas, jer ta duhovna srodnost među našim narodima je totalno neistražena, koliko god mi trabunjali o tome. Mi govorimo o Dostojevskom, o ponekad o teologiji, ponekad o Tolstoju, ali o toj duhovnoj vezi, o toj dubokoj, iskonskoj vezi, mi nemamo čak ni predstavu. Oni imaju možda više. Oni bolje znaju šta Srbi znači za njih, nego što mi znamo šta Rusija znači za nas. Ja sam mislila suprotno. Eto vidite. Jer imam utisak da možda su takvi ljudi oko mene rusofili, koji zaista itekako baš vole i razumeju i znaju značaj te zemlje i onda, nas. Onda, po mentalitetu, po mnogim crtama, sasvim smo različiti. Rusi su, na primjer, veoma, veoma pažljivi i veoma su predani, veoma poštuju vlast. Svoju hijerarhiju, njihova hijerarhija je nešto, oni znaju da stoje u stavu mirno, pred zastavom. Oni znaju šta je vlast. Mi se sprdamo sa svim. Ima određeni broj stvari kod njih, doduše od sovjetskog doba te vrednosti su se malo promenile, nažalost. Ali sa nekim stvarima oni se nikako ne sprdaju. Oni znaju da budu ozbiljni. Mi ne znamo da budemo. Mi u nekom trenutku uvek nešto izvalimo. I postoji ta danas simfonija između države i crkve. O tome je divno govorio u jednom od intervjua koje sam vodila sa njim Ignjatije Šestakov, inače urednik pravoslavlje.ru sajta i na kraju krajeva predsjednik Rusije Vladimir Vladimirović Putin ima svog duhovnika, a to je Tihon Ševkunov, mitropolit danas. Danas je mitropolit. Tako da to jeste jedno posebno saglasje, kako on kaže, simfonija, što sigurno ide u nekom dobrom pravcu. Jeste, ja sam upravo pre dve godine, kad spominješ mitropolita Tihona, imao sam sreću da ga sretnem posredstvom jednog zajedničkog prijatelja. Imao sam sastanak sa njim u njegovom manastiru u Moskvi, koji je ponovo izgrađen, obnovljen sada u posljednjih godina. Izgrađena je velikolepna crkva u roku od nekih 3 godine. To je prosto neverovatno koliko oni ulažu napora i sredstava u sve to. I Tihon me je primio bukvalno u oltaru crkve za vreme večernje službe, što je za mene bilo nešto neverovatno. Da me on primi makar na dva minuta ili tri. Inače, pisac čuvene knjige Nesvetija sveta. Pisac je jedne od najvažnijih knjiga ovih poslednjih pola veka, po mom mišljenju. Nesvetija sveti. Jer
on je upravo potrefio tu žicu koja nas danas spasava, a to je da svetitelji nisu, sveci nisu oni kojima sija aureol nad glavom i koji su žive u isposnicama. Svetitelji mogu biti ljudi pored nas, među nama, pre svega u toj Rusiji u kome je za vreme komunizma vladalo i tajno monaštvo. Veliki naučnici, umetnici su bili tajni monasi, tajno zamonašeni i živeli su kao svetovni monasi. Ta svetost koju on konkretno opisuje u njenim pojavama unutar društva je nešto što je možda spasilo Rusiju. Nije nju spasila državna struktura i taj dolazak na vlast Vladimira Putina. Nju je spasilo to što je ta zlatna nit se sačuvala i nije prekinuta. Nedavno sam čitao jedan esej istoričarke, ruske istoričarke, o tome kako su upravnici muzeja, kustosi, po celoj Rusiji sačuvali u onim najgorim godinama, 30. 40. 50. u vreme Hruščova, oni su se bukvalno potajno dogovarali kako da sačuvaju one carske svetinje, pravoslavne svetinje, od sovjetske cenzure ili bukvalno od uništenja. Znači, kod njih ima mnogo šta da se nauči. Ima mnogo šta da se nauči i o zadovoljstvu življenja u najtežim okolnostima. Polovina te zemlje, polovina tog naroda živi u takvim klimatskim uslovima u kojima niko od nas u Evropi ne bi mogao da živi. A kako ti to sve znaš tako dobro? Pa mislim... Idem ka tome da otkrijemo da zapravo ti živiš sa Ruskinjom koju sam ja imala prilike da upoznam, koja je prelepa i koja takođe živi tako u nekom, odnosno živela je, rođena je daleko od Moskve, ali tako? Da. Tamo je živi i baka, to su ti predeli. Da. No, međutim, imam utisak kao da ti još više i bolje osjećaš Rusiju nego mnogi Rusi koje sam ja srela ovde u Beogradu. Da li je to kod nas toliko izraženije, to osjećanje i razumevanje, nego što savremeni Rusi imaju svest o tome? Odakle su i šta su? Ne znam, to je možda meni svojstveno. Ja poslednjih godina sam veoma mnogo proputovao. Zanimljivo je da dok sam radio u Laž domu sa Vladimirom Dimitrijevićem, ja sam bukvalno proveo 18 godina maltene u podrumu, kao neki junak Dostojevskog, jer je bilo toliko da se radi, toliko posla. Ja sam samo proizvodio knjige. Laž dom, to je knjižara koja je postojala i izdavačka kuća i u Lozani. I u Lozani i u Parizu. I u Parizu. I ovdje do duše. I ne samo to, nego to je bilo jedno mesto okupljanja, jedno utočište, oaza. Slobodne misli zapravo. Da. Tu su se okupljali intelektualci, kako naši, kako Francuzi. Toga sada više nema. Vrhunski ljudi, da, više. Moram da kažem da mnogo nedostaje. To nedostaje, a do duše i ta intelektualna scena se prosto bukvalno raspala. Ali tu su dolazili ljudi najvišeg kvaliteta. Mislim, ja sam bio prevodilac i tumač i prijatelj, mogu reći. Da tako kažem, šegrt Aleksandra Zinovjeva, što je za mene najviša obuka koju sam dobio u životu na umnom, na intelektualnom polju. Znači, ipak sam imao taj kontakt sa Rusijom veoma brzo, ali znači, živeo sam u knjigama, u kompjuterima, jer trebalo je da se radi, da se proizvodi. Bio sam prvo prevodilac, pa onda sam bio i šef proizvodnje u toj izdavačkoj kući koja je objavljivala po 100 knjiga godišnje. Zahvaljujući toj izdavačkoj kući, moji prijatelji Francuzi su mogli da upoznaju našu književnost. Da, i onda kada sam izašao, otišao sam 2004. godine, osnovao sam i svoju izdavačku kuću, pa onda opet krenulo to, taj podzemni život. I onda sam u jednom trenutku, negde oko 2009. krenuo na veliko putovanje po Indiji i od tog trenutka, sad poslednjih 10 godina, stvarno sam stalno bio negde. Bio sam stalno na putu, iako sam paralelno još i se bavio izdavaštvom. To je nemoguć život, akrobatski život. A šta te je to teralo da putuješ toliko? Pa sada vidim da je to bilo neko predosećanje. Sada vidim, prošle godine recimo sam obišao bukvalno polovinu sveta. Bio sam u Rusiji opet, proputovao sam Rusiju vozom, pa sam isto tako vozom kroz Mongoliju otišao u Peking, pa sam se opet vozom spustio iz Pekinga u Šangaj i u Hong Kong. Onda sam, bio sam prošle godine u Grčkoj, bio sam u
u Africi, u Kamerunu, bio sam po Evropi svuda i ne znam, i na Kubi sam bio. I to je bila neka groznica, kao da sam predosjećao da će da nas zatvore. I da treba da se upije sve to, da se, čovečanstvo da se upije u mene. I kad govorimo o toj bliskosti sa Rusijom, zapisivao sam uvek ta mesta gde bih sutra mogao da ostanem. Recimo da sledeći avion više ne poleće, da li bi mi bilo žao da ne mogu da odem odande. I ima nekoliko mesta odakle mi ne bi bilo žao. Uglavnom Rusija. Iz Rusije, ako mi kažu nema više, poslednji avion je odleteo ili poslednji voz, tu ćeš ostati, rekao bih pa dobro. Koje su ta mesta? Pa, Rusija, uglavnom, Moskva, Bajkal, Burjatija, to je samo taj ruski istok. Kalkuta u Indiji, za čudo. To je najtragičniji, najveći, verovatno, grad na svetu i grad gde se umira na ulicama. Najsiromašniji grad na svetu. Tu sam se osetio kao kod kuće. Ne znam zašto. U Havani bih mogao da ostanem, bez da žalim. Od nekoliko grčkih ostrova. I to je to. Sve tamo gde... I u Dublinu, za čudo. Gde? U Dublinu. U Irskoj. Sve tamo gde materijalno nije nadvladalo nad duhovnim. Tamo gde se čovek još projavljuje, a ne robot. Bajkal, bio si, proveo ja mislim nekog mesec dana otprilike, i bio si u onoj, kako se to kaže, to je kao neka terapija, odnosno gladovanje na Bajkalskom jezeru. Vrlo neobično iskustvo. Da. Imala sam prilike da vidim neke snimke gde se ti javljaš prvi, drugi, treći, četvrti, peti dan. Ja sam se uplašila u jednom trenutku šta li će se dogoditi s ovim čovekom koji pije samo vodu. Delovalo mi je nestvarno. Mislila sam da nećeš preživeti. Međutim, evo te živi zdravi sa mnogo boljom linijom koju održavaš. O, ne da sam preživao, da. Kako je to iskustvo? Kako je to iskustvo? I šta to zapravo znači? Pa, o tome je veoma teško pričati u Srbiji. Jer u Srbiji postoji kult hrane. I ako postoji jedna zemlja gde je pojam gladovanja veoma, veoma stran, onda je to ovde. A to je osnovna, to je, mislim, to je nešto tako prosto i nešto tako iskonsko i tako zdravo da ne mogu da o tome ne govorim oko sebe. Ali govorim u ovom mestu, evo, smo blizu Topčiderske, odnosno u okviru Topčiderske crkve, mi smo hrišćani, pravoslavci koji imamo te postove, ima ih mnogo, ja ne znam tačno koliko dana, preko 270 dana je zapravo kada nije gladovanje, ali se jede postna hrana. I sve to tako lepo uređeno. I odakle ta potreba baš da se gladuje? Pa, meni je pre svega mnogo lakše da gladujem nego da postim, jer post znači da ćeš ipak opet da misliš da li smem ovo da jedem, da li ovo ne smem ili koliko je tako. Kad gladuješ prosto, to je kao da se isključio struju. Nema. Znaš da od tog trenutka do nadalje nema više hrane. Možeš da piješ vodu. A do duše, prošli put kad sam bio sam dva puta na Bajkalu, pokušao sam i terapeutski post, znači pod pratnjom lekara, bez vode. Znači bez vode i bez hrane. A šta se postiže time? Pa, time se postiže jedno neverovatno pročišćenje tela, a samim time i malo i moždanih vijuga. Prvi put sam, dakle, gladovao mesec dana. To uopšte nije bilo nesmotreno niti improvizovano. Taj program gladovanja sam utanačio sa tamošnjim lekarima. Treba znati to što niko ne zna, pa čak ni u Rusiji ne znaju to dobro, da kod njih gladovanje, to jest onaj strogi post na vodi, se sprovodi kao jedna od zvaničnih terapija njihove zvanične naučne medicine. Oni od doktora Nikolajeva, koji je počeo s tim 56. ili 55. godine, na ovamo su nakupili ogromno iskustvo terapeutskog gladovanja za astmu, za dijabetes, za hemioterapije, za razne bolesti, naravno za gojaznost. Ali gojaznost, mislim, to se i podrazumeva. Tako da, ja sam to o tome čitao, imao sam jednog veoma bliskog prijatelja, psihijatra u Švajcarskoj, koji me je inicirao u to i koji mi je rekao, mogli bi da te pošaljemo na Bajkal da to probaš,
Tamo sam na Bajkalu bio čak i u jednom centru koji nikada nije sprovodio gladovanje. Ja sam bio njihov kunić, njihov prvi pacijent koga su posmatrali i pratili i onda su na osnovu nekih mojih zapažanja i otvorili sada paviljon za gladovanje koji sada funkcioniše. Tako da sam bio sam tamo tih mjesec dana u tom snegu, na tom ledu. Ja nikada, bio sam dva puta na Bajkalskom jezeru, nikada nisam vidio njegovu vodu. Bio da sam samo led na Bajkalu. Pošto sam bio tamo na proleće u martu, a on se počne da se kravi tek negde oko maja. I to je bilo jedno od prelomnih iskustava mog života, sigurno. Iako nije duhovne, mislim, to nije u duhovnom okruženju, nije duhovne prirode, ali sa spoznaja sopstvenih mogućnosti, shvatanje da ne zavisimo od te od proklete hrane koju moramo svaki dan tri puta da jedemo i da možemo sasvim prijatno mjesec dana da ništa ne jedemo. Inače, ovo je jako važan podatak. U Evanđelju piše kako je Isus otišao, povukao se u pustinju da gladuje i da ga iskušava đavo. Njega đavo nije iskušavao zato što on gladuje. On je gladovao da bi mogao da se odupre đavolovim iskušenjima. I lepo piše da je posle 40 dana ogladneo i otišao u grad. Ogladneo i otišao je. 40 dana je upravo ono što je ruska nauka o gladovanju utvrdila kao standardni period potpunog gladovanja za normalnog čoveka, ni debelog, ni mršavog, posle koga on treba da se hrani. Do 40 dana može da živi na sobstvenim zalihama. Govorio si sada da o iskušenju, gde ćeš veće iskušenje nego ovo koje nam se događa i to na planetarnom nivou. Kako ga doživljavaju na zapadu, kako kod nas, sad imaš prilike da vidiš, ima li razlike, da li ima razlike između verujućih, neverujućih ljudi, kada je ova pošast u pitanju. Kako uopšte gledaš na ovu pandemiju? Pa, gledam maltene kao jednu neminovnost savremenog industrijskog društva. Ja o tom savremenom društvu koje je sve više robotizovano, sve više umreženo, razmišljam dugo vremena. Ja sam kao izdavač objavio knjigu koju niko u svetu nije hteo da objavi, a to su sabrana dela Teodora Kačinskog, zvanog Juna Bomber, koji je bio... Vrlo zanimljiv lik. Da, veoma zanimljiv lik. U njemu je snimljena i serija. I sa njim sam imao veoma zanimljivu prepisku, pošto je on čovek koji je, da skratim, 16 godina terorisao Ameriku. Kao bio matematičar, pre svega. Bio matematičar i čovek koji je bio ubeđen da tehnološko društvo su srlja u propast. I on je, da bi se čuo njegov glas, pošto niko nije hteo da ga objavljuje, da sluša o tome, on je slao bombe, bukvalno bombe, recimo upravnicima aviokompanija, ljudima koji su po njemu bili krivi za zagađenje planete. On je bio prvi ekološki terorista. On je ubio nekoliko ljudi, na kraju su ga uhvatili, otkucao ga je njegov sopstveni brat, i osudili su ga na 800 godina. On sada služi kaznu od 800 godina u jednom od najgorih zatvora negde u Kolorado, u užasnoj pustinji. Otkud ti u vezi sa njim? Pa eto, opet to nije bez veze sa Srbijom, jer njegov prevodilac na francuski jezik bio je dr. Patrick Barrio, koji je nama poznat kao čovek koji se zauzeo, kao francuski vojnik koji se zauzeo i lekar koji se zauzeo za krajinu. I prešao u pravoslavlje, a bilja na njegovom krštenju u Dečanima. I on je kao čovjek koji se isto tako interesovao za tehnologiju, za oružje masovnog uništenja, ušao u prepisku sa Kačinskim i Kačinski ga je zamolio za neke ljudske usluge i tamo izvan zatvora i on je počeo da prevodi to i on je meni predložio da to objavimo i na engleskom i na francuskom. I niko drugi sa mene se nije usudio to da uradi, jer svi su se bojali da će, ne znam, da ih hapse ili zbog toga što... Je li on bio dobar ili loš? Pa mislim, to što je on učinio je zločin za koji on ispašta. I on je veoma insistirao tokom svog procesa da ga ne proglase psihijatrijskim slučajem, kao što su želeli, jer bi bilo
lakše da se proglasi da je on lud, a on uopšte nije lud. On je to radio, mislim, smisleno. On je kao mlada Bosna, mislim. On je čovek koji je koristio nasilje u ime jednog cilja, načela, koje je za njega bilo neprikosnoveno. On zna da si ti objavio njegovo. Kako da ne? Čak mi posle smo se posvađali. Zabranio mi je da ponovo objavljujem, jer on ima svoj karakter. Ali dobro. Uglavnom, to tehnološko društvo od ljudi pravi, neću da kažem robote, ali unazađuje nas. Ono nas unazađuje. Ona, ta vera da ćemo se izbaviti sa više lekova, više tehnologije, da će kompjuteri da nas učine pametnijim. To je takva strašna iluzija da dolazi sada do duše sa ovim okolnostima u kojima danas živimo, ispostavlja se da je to apsolutno jedna demonska varka. O tome je naravno pisao Kaczynski, ali o tome je pisao C.S. Lewis 30. godina već. Pisao je Orwell. Pisali su filozofi, Günther Anders, prvi među njima, najčuveniji koji je o tome pisao, bio je Heidegger, koji je pisao o tome kako taj savremeni, tehnološki, naučni, inženjerski mentalitet smatra da je cela Božja tvar uopšte tu na raspolaganju tehnologa da oni od toga rade šta hoće. Evo, sad rade šta hoće od celog čovečanstva. Mislim, činjenica. A imaju nevidljivog neprijatelja, tako sićušnog, a čovek sebe zamišlja tako velikim. Sićušnog i do dana današnjeg, što je zanimljivo, neopisanog. Mislim, danas su simptomi ovakvi, rasprostire se ovako, sutra će biti ovako, on ubija, ne, on izaziva neku bakteriju koja ubija, on se prenosi vazduhom, ne, prenosi se samo pljuvačkom. Mislim, do dana današnjeg je neopisan. Što je veoma zgodno, jer onda to opravdava svaku meru. A ti deluješ vrlo opušteno po tom pitanju. Pa, često i u razgovoru, pripremnom razgovoru za ovu emisiju, spomenuo sam jednog slučaja veoma, veoma poznat slučaj u istoriji književnosti, Samuela Pepysa. Samuel Pepys je bio londonski trgovac i memorialista, čovjek koji je držao svoj dnevnik. Bio je veoma duhovit čovjek, vispren, snalažljiv, ne veliki heroj, i on je držao taj dnevnik i za vreme londonske kuge, koja je odnela četvrtinu stanovništva Londona. On je, za razliku od drugih imućnih ljudi, ali ne svih, rešio da ne ide iz grada. Mnogi su otišli iz grada na svoj posed u nekom selu, jer su znali da se kuga prenosi kao ovaj virus ljudskim kontaktom. On je rešio da ima mnogo posla i da će njemu biti lakše da vodi svoje poslove ako svi ostali odu. I on je ostao u gradu, kao mnogi do duše ljudi u Londonu, jer su smatrali da je, mislim, taj rizik deo života. Preživeo je. Za vreme te kuge, iako je bukvalno preskakao leševe, išao je na neku svadbu i naručivao je sebi novo odelo i još se dovijao kako da ga sakrije od žene, da ga ne grdi što je opet kupio neko kicoško odelo. Mislim, živeo je normalno. Čovečanstvo je i u vreme španskog gripa živelo normalno. Imali smo hongkonški grip 68. godine, koga se i ne sećamo, koji je protutnjao, koji je u Francuskoj, samo znam za Francusku, odneo 30.000 ljudskih života, ali još nismo bili ušli u to tehnološko društvo. Znači, još smo bili u vezi sa biologijom, a ne sa predstavom o biologiji, sa matematičkim i informatičkim predstavama o opasnosti, koje su mnogo strašnije od same opasnosti i koje nas strašno mnogo više terorišu. Činjenica da nas je toliko mnogo, da nas je 8 milijardi na ovoj planeti i da svi govore kako nas je previše, je najbolji dokaz da je čovečanstvo jače od bilo kog virusa. Neke životinske vrste su nestale zbog nekog virusa, a mi smo se samo razmnožavali. I sada nam pričaju kako će, ovo je gotovo, pomor. Evo, Andrej Končalovski kaže da li je došao kraj ljudske civilizacije. Mislim da on naginje ka tom nekom mišljenju da će doći kraj. Ne zbog virusa, nego zbog primitivnog straha od smrti. Aha, primitivni strah od smrti. Primitivni strah od smrti. Kao da ništa drugo ne postoji. To je
reakcija uplašenog čovjeka koji upravo odgovara onome što je, onoj opasci koju je zapisao u Znakovima pored puta Ivo Andrić. Ivo Andrić negdje piše u ovim našim zemljama, podnebljima, cena preživljavanja je često bila skuplja od cene samog života. Mislim, više smo se unazađivali, više smo se umrtvljavali time što smo se trudili da preživimo pod bilo kojim uslovima, pa makar i menjali veru, makar svašta činili, nego da smo se prepustili smrti. To je u Znakovima pored puta. I sada smo uspeli, zahvaljujući toj mreži podataka, tom stalnom bombardovanju nekim ciframa, statistikama, koliko je obolelih, koliko je mrtvih među tim obolelima, kako se to rasprostire, koliko je mesta u bolnicama. Mi smo ciframa uspeli da ljude da uplašimo. Da te cifre ne postoje. Da se samo radi o tome da je se neko razbolio, da je neko od toga preminuo, da je neko 10 dana ležao u veoma lošem stanju, to bi se shvatilo kao jedan od tih ozbiljnih sezonskih gripova koji su uvek postojali. Ali sada smo u svetu koji je umrežen elektronikom, informatikom, u kome predstava o stvarnosti ima daleko veću težinu nego sama stvarnost. Ti vodiš jedan, kako bi se to moglo da nazove, antipresije, šta zapravo? Antipres. Kako bismo to mogli da gledaocima objasnimo? Mogu da pronađu to na internetu, znači ukucaju antipres. Antipres.net, da. .net i onda vide Slobodana Despota. I ja sam gledala par tih nekih tvojih nastupa, u stvari to su zapravo novine elektronske koje izlaze svake nedelje ujutru u 7 sati, je li tako? Svake nedelje, da, u 7 sati izlazi Antipres. Već 242 nedelje. Antipres, to znači antinovina, antimediji, anti... Pa, na neki način da i na neki način ne. Ja sam to, prvo, to sam pismo osnovao sa jednim prijateljem koji je bio tada glavni urednik jednog švajcarskog dnevnog lista, koji je bio profesionalni novinar, decembra 2015. godine, jer nam je bilo stvarno preko glave dosta medijskog uprošćavanja, laganja, primitivizma, rušenja jezika i pogotovo svih tih stereotipa koji su se ponavljali. I onda smo mi zajednički svake nedelje pisali pismo našim kontaktima. Imali smo negde 1000-1500 kontakata i svake nedelje smo im slali zajedničko pismo o tome šta se desilo ove nedelje i kako mi gledamo na to. Kako se može to sa druge strane posmatrati. Zato sam i izmislio taj naziv antipres. Nije da je protiv, nego da je nasuprot. Kao što je antikitera u Grčkoj, nasuprot kiteri. Anti znači drugi pogled na te iste stvari. Uglavnom je upušteniji nego u štampi. Ali vrlo, vrlo posećen, vrlo, gledan, praćen. Da, i onda je to postalo, onda je to malo izmaklo kontroli, pa sam ga profesionalizovao, jer sam počeo da se bavim tim svojim nedeljnim pismom, maltene pola vremena, pa onda i više. I onda je to preraslo u nedeljni magazin, pošto to šaljemo, to ne ide se na sajt, nego se dobije naše pismo sa magazinom u PDF formatu koji se može štampati ili čitati na ekranu. Svake nedelje 16 stranica. I to ja sada uređujem sam. Ovaj moj prijatelj je na kraju iscrpljen otišao. I pomalo sam sada kao onaj monah Nikodim na Svetoj gori koji sam, onaj isposnic Svetog Save, treba da ispunjava sve zadatke trojice monaha kojih nema. Pa ovaj, ne znam kako on to uspeva. U svakom slučaju ja sada to radim u tvom svom novinarstvu, koje je i književno novinarstvo, i kritika, i reportaža, i putopis, pošto to radim i kada sam na putu, 242 nedelje, bez prestanka. Znači, kada sam bio u Kini i kada je trebalo da se dovijam kako da uopšte izađem na spoljni internet, pošto je tamo internet pod cenzurom, čak i tamo sam nekako našao način da iz jednog velikog hotela u Šangaju, iz hotela Peninsula, nađem taj prozor u svet sa slobodnim internetom,
da bih mogu da objavim moj antipres. To si mi je tamo objavljivao obses... i ono kad si bio na demonstracijama žutih prsluka da. Na Champs-Élysées-u, kad da. Si gladovao na Bajkalu, kad imaš neke nastupe da. Kao što je bio ovaj sa švajcarkinjom. Ja ne znam, to je bilo u stvari na njenom YouTube kanalu, tako? Da. Gde si također govorio, tema je bila ova pandemija, pandemija korona. Vrlo zanimljivi tvoji nastupi, vrlo često te pozivaju, ali jedan se jako pamti, a to je tvoj nastup na švajcarskoj televiziji sa filozofom ozloglašenim Bernardom Henrijem Levijem, koji je bio potpuno šokiran, nokautiran u tom duelu i to se vrtelo po mnogim društvenim mrežama, medijima, odjeknulo je. Vrlo. Da, veoma. Čak su se, video sam posle, rekli su mi da su se na švajcarskom televiziji, da švajcarskoj televiziji uplašili. Jer ta minuta, mislim, naš dijalog Levija i mene je trajao nekih 7-8-10 minuta. I svi su preuzimali na YouTube-u onu poslednju minutu gde sam dao jedan ljudski savjet Bernardu Leviju, koji čak nije bio, apsolutno nije bio niti ironičan, niti zlonameran. Ja sam, pošto je to čovjek za koga ja osjećam bukvalno saosećanje, ja nemam mržnju prema njemu, pošto sam shvatio koji je glavni resor, koji je glavni motiv njegovog uopšte života, a to je da najgazda dokaže da nešto vredi. On je tatin sin, njegov otac je bio prebogati trgovac afričkim drvetom, koji je deci ostavio ogromno bogatstvo, koji je njemu plaćao i čak i levičarski časopis kad je on rešio da bude ultralevičar i koji je ukratko tom jadnom dečaku obezbedio previše lagodan život. I Bernard Levy se trudi već pola veka da nekako dokaže neku svoju težinu, da on postoji. I ja sam mu savjetovao, pošto je bila reč o žutim prslucima, on se tu suprotstavljao tom pokretu, ja sam njemu rekao, pa znate šta, gospodin Levy? Eh ben, elle va ressembler à une cacophonie croissante, parce que manifestement, mis à part des vœux pieux, les tendances de fond, masquées par les grands sujets qu'évoque Bernard Lévy, le réchauffement climatique, des sujets géopolitiques, ces grands sujets, les vrais, qui sont les problèmes de la survie dans un monde qui est complètement, où les gens sont complètement abandonnés à eux-mêmes, ces vrais problèmes-là, ils vont revenir en force. Et Monsieur Lévy, j'ai juste une recommandation à vous faire. Vous cherchez une stature de sauveur, de rédempteur. Mais enfiler un gilet jaune... Vous voulez combattre la dictature, enfiler un gilet jaune... Mais Karl Lagerfeld l'a déjà fait, il ne va pas en plus s'y mettre. Allez prendre la tête d'une vraie manifestation où on vous tirera dessus à balles réelles, fût-elle en caoutchouc, vous ne risquerez que de perdre un œil. Et à ce moment-là, vous entrerez enfin dans l'histoire comme vous rêvez de le faire. Parce que jusqu'ici, vous n'avez pu prendre que des tartes à la crème. Et to je odjeknulo toliko da kada sam se nekoliko nedelja kasnije našao i sam u tim demonstracijama, ali to je slučajno, u ogromnoj demonstraciji na Trgu Republike u Francuskoj, u Parizu, gde je bilo 60.000 ljudi, gde su bukvalno ih zalili suzavcem. Mene su ljudi tamo prepoznavali u toj rulji i čestitali mi i bukvalno klicali što sam nešto rekao, što je neko nešto rekao, Leviju, koji inače u samoj Francuskoj, ne u Švajcarskoj, ali u Francuskoj, mislim, vrši veliki pritisak i ima neku svoju moć koja plaši ljude. Oni niko sa njim ljudski iskreno ne razgovara. Ne znam da li ti znaš da je on bio i u Beogradu. Poznam. Bila sam ja jedan takav duel sa njim takođe. Da, ja sam imala taj duel sa njim koji je bio i medijski propraćen. Kada me je nazvao i fašistom i tako dalje, jer sam na dobrom francuskom uspela da mu odgovorim. On je nas onako podcenjivački Srbe posmatrao, pravio je neki film o Bosni i tako nastupio nadmeno da nije moglo da mu se ne odgovori, ali to je tema. Međutim, pogledat ćemo ovaj... Ali reći ću u njegovu odbranu, pa onda da pređemo na drugo. Sada je nedavno objavio jedan tekst, jako važan po mom mišljenju, upravo o tome u zaštitu, u odbranu individualnih i uopšte ljudskih prava i demokratije u ovo vreme zavođenja korona diktature. Tamo u Francuskoj, mislim, i uopšte. I on je jedan od retkih francuskih intelektualaca koji su vidjeli opasnost tog
klize, tog skliznuća u, u neki drugi svet koji više nema veze sa demokratijom i sa pravima ljudi. I tu moram da kažem da mu skidam kapu, jer ovaj, malo je njih koji su to uvidjeli i on je to uvideo i napisao. Tako da budemo pravedni sa njim. Kada je književnost u pitanju, da li možeš da izdvojiš neke autore koji imaju značaj i da li pripadaju više frankofonoj ili anglosaksonskoj kulturi? Pa mislim, ima mnogo autora koji za mene imaju značaj i koji su odavde, mislim, koji su moji. I neke od njih sam imao i sreću da, da prevodim, Crnjanskog naravno. Dobricu Ćosića koga su toliko ovde ispljuvali i koji je sada, trude se da ga zaborave, ali koji je bio jedan od, mimo njegovog važnog, opsežnog književnog dela, bio jedan od najhumanijih likova koga sam uopšte upoznao u svom životu. A ti preveo Vernika, Otpadnika, Grešnika? Da, i još neke stvari. Bar četiri njegove knjige. Andrić, naravno. Mnogo toga. Mi smo mali narod, ali sa toliko velikom književnom energijom i poetskom energijom da ne idemo, da o tome ne dužim, trebalo bi mi sat vremena. Ali moja kultura je u osnovi najvećim delom Francuska. Meni je kulturni zavičaj ipak Francuska, jer jezik kojim se najviše koristim i kojim vladam jeste francuski. Mnogo mi je teže da se izražavam i pismeno i usmeno na srpskom. Zatim engleski. Ja neverovatno poštujem anglosaksonsku literaturu. Možda je to književnost koju najviše volim, iako mi je ruska za dušu važnija, ali što se tiče uživanja u čitanju, ja najviše volim Graham Greena, C.S. Lewisa, Dickensa, Hermana Melvilla, Hawthorna, američke pisce, Bukovskog, i volim da pišem, mnogo više, lakše mi je da pišem na engleskom, recimo, nego na francuskom, koji je sporiji jezik, i naravno, mnogo lakše nego na srpskom. Kao čovek koji toliko čita, koji toliko zna, da li imaš sabesednike danas? Pa imam, ali zanimljivo je, imam ovde u Srbiji nekoliko, pa imam je, evo, tebe, Marina, mislim da davno znam. Pa ja mislim da si imao negde 25 godina kad sam te upoznao, ako si ti 67. U Parizu, sa Vladimirom Dimitrijevićem, i ja sam te gledala kako sa knjigama, sa tovarom knjige izlaziš iz onog podruma. Uvek smo tegali neke knjige. I po sajmovima i tome slično. Pa imam manje, naravno, ja sam uvek dolazio da obiđem Dobricu, čak i kad je bio predsednik, pa sam ga posjećivao tamo u onoj sablasnoj zgradi Siva. Uvek sam, i Dobrica je uvek mene rado primao, čak sam prvi put kad sam bio kod njega, bilo mi 19 godina, pošto sam tada počeo da prevodim Grešnika, koji je bio tada, mislim, to je tada bila zabranjivana knjiga, to je za mene bilo šok da mi je taj izdavač iz Lozane, Dimitrijević, ukazao tako poverenje, da uopšte da me ne zna, a meni je, ja sam klinac od 19 godina, da mi da takvu knjigu. Nije mi ni znao. I onda sam išao... Osećao je on, bio je on čovek od posebnog osećaja, ja mislim. I onda sam imao posebnu, imao sam bukvalno neki instinkt da moram da se sretnem autora kako bih znao dokle smem da ga izdam. To je da kolike slobode mogu da sebi dozvolim sa njegovim tekstom. Pa sam otišao da posetim Dobricu kod kuće. I onda sam mnogo godina nakon toga našao jedno pismo u nekim arhivima koje je on poslao Dimitrijeviću. Sad nisam mogu da, mislim, bilo je otvoreno. I on tamo piše: dragi moj Vladimire, tvoj despot je došao da me obiđe, pošto on je sve pisao i nije on telefonirao. Tvoj despot je došao da me obiđe, ja sam malo zabrinut, ja sam mislio da će to biti neki čovek sredovečnih godina koji može da preduzme toliki posao, toliko muku oko mog prevođenja, pošto on uvijek sebe malo nipodaštavao. A ono, đak, student, ja ne znam da li će on moći da izađe na kraj sa svim tim stvarima. I tako nešto. I naravno, ja sam tu njegovu trilogiju preveo. I zašao sam na kraj, to mi je bila velika čast i veliko zadovoljstvo da to učinim. I to mi je bilo mnogo važnije nego moje tamo neke površne studije. I onda, pošto je uvideo da sam ipak izašao na kraj i da sam to uradio, ja mislim da smo postali veliki prijatelji. I to je za mene jedan veliki moment u mom životu. Veliki moment. Dalje?
Uf, dalje. Sve Lady Barbard, da znamo. Pa ponekad, kada se sretnemo s Dragoslavom Bokanom, naravno, sa ljudima iz moje porodice, s kojima uvek imam verne i diskretne i dobre sabesednike, sa rodbinom. I uopšte tamo, recimo, u zapadnom svetu, to je možda čudno, ali imam veoma dobre prijatelje s kojima volim da provedem veče, da odem, da se pentram po brdima, koji uopšte nisu iz intelektualnog sveta, koji su obični ljudi. Jedan je proizvođač vina, drugi je, ne znam, zanatlija. Ja uopšte nemam taj snobizam pa da se družim samo sa nekim intelektualnim svetom. Čak šta više, ja sam pobegao glavom bez obzira iz univerziteta zbog tog elitizma koji, po mom mišljenju, ništa zdravo ne. U jednom trenutku bio si savjetnik političara, Oskara Fajzingera. Da. Napustio si to i kažeš da nisi angažovani pisac, odnosno da te smatraju angažovanim, ali da ti ne pripadaš nikome, ali da samim tim što zapravo radiš, to sve što radiš, ti jesi angažovan, ili tako? Pa ima nešto paradoksalno u tom fenomenu ostrašćenosti. Ljudi koji su ostrašćeni, recimo politički, kad vide nekoga ko nije ostrašćen, kao što ja nisam, misle da je on ostrašćen, a da su oni normalni. Mislim, to je uvek stvar tačke gledišta. Ja bio sam savjetnik za komunikaciju Oskara Fajzingera, kada je on bio ministar. On je naravno član, i to veoma istaknut član, jedne nacionalno orijentisane stranke koja je inače veoma politički nekorektna, to jest koja važi za politički nekorektno u Švajcarskoj, iako je to prva stranka u toj zemlji, ima 30% otprilike glasačkog tela. I ja sam radio za njega kao savjetnik strateški, kao tehnički savjetnik, a ne kao politički neki spiritus moments. Ali ipak se to poistovetilo sa nekim političkim angažmanom. Ja nemam političkog angažmana, ja ne smatram, to jest ne mogu da se u to uživim. Mogu da se uživim u duhovnost, u filozofiju, mogu da se uživim u ljudske sudbine, u putovanja. Mogu da shvatim u magnovenju kako ljudi žive i osjećaju u nekoj, negde u Karibima ili u Kini, na jugu Indije. Mogu da uđem u to, ali u politiku ne mogu da uđem. Ali dogodi se, recimo, da te neko pozove da budeš ministar kulture u Srbiji. Kako bi se ponašao, šta bi prvo uradio? Pa, mislim, u Švajcarskoj, to je prednost te zemlje, ljudi imaju veoma oštru svest o tome šta je politika, a šta je izvršna vlast. Politika, to je parlament. To su mesta, to su fotelje, to su argumenti. A izvršna vlast, kao što je, recimo, biti ministar ili državni sekretar ili bilo koje, zauzimati bilo koje takvo mesto, je mesto gde se ćuti i radi, u principu. A šta bi ti radio? Pa ne znam, nisam nikada o tome razmišljao. Rekao si da nisi za politička toliko, za važnost, ne bi pridavao toliko političkim rešenjima, koliko u unutrašnjem preobražaju samog čoveka. Jeste. Šta to znači? Pa evo, recimo, imamo veoma lep primer sa takozvanom teorijom zavere. Da li u vezi sa ovim trenutnim virusom, da li u vezi sa svetskom politikom, da li u vezi sa Kosovom, da li u vezi sa globalizacijom, kruže teorije da neki krugovi vuku konce. I da je to plan globalista, sad spominju se sad u ovom kontekstu, spominje se ime Billa Gatesa i njegove fondacije. Mislim, nema sumnje da je ta fondacija veoma uticajna i da ona samim tim što finansira Svetsku zdravstvenu organizaciju znatno, ona ima neki svoj uticaj na sve to što ta čudna organizacija govori i što se menja iz nedelju u nedelju. Mislim, ja ne znam ko može da slušate ljudi. Ko ozbiljno može da slušate ljudi. Ali, mislim, ozbiljni ljudi vjerojatno to uopšte ne slušaju. Nego, šta hoću da kažem? Ako se zaustavimo na tome da neko vuče konce i da iza zavesa nas vuče u neki ambis, treba da se zapitamo, a da li bi oni mogli to da rade kad bismo se mi njima odupirali? Mislim, ako je čovek nepotkupljiv, onaj tamo može da ima milijarde.
pa ga neće potkupiti. Ako čovjek ima hrabrosti, niko ne može da ga uplaši. A ovo plašenje ljudi, bilo sa koronavirusom, bilo sa klimatskim tamo nekim promjenama o kojima stalno naklapaju, to je bukvalno kao u nekom dečijem pozorištu, pa neko dođe pa vikne bau, a i svi se uplaše. Pa mislim, kakvo je to čovečanstvo koje se od tako malo uplaši? Znači, nije zavera u pitanju, može da bude 1000 zavera. U pitanju je ljudska vrlina i ljudski stav, stamenitost pred životom. Od čega mi ima da se plašim? Najgore što može da nam se desi je da umrem. A šta je smrt? Sastavni deo života. Sastavni deo života. Mislim, čovjek prestane da živi kad počne samo da misli o tome kako da izbegne smrt. Znači, prestanimo da mislimo o smrti. Ovo bi trebalo upamtiti, vrlo dobro. Pa treba prestati da mislimo o smrti, pa ćemo početi da živimo. A ako ta smrt vreba iza ovih vrata, u obliku tog minijaturnog virusa ili u obliku trule grede koja će mi pasti na glavu, onda je broj mojih koraka na ovoj zemlji odvoren do tih vrata. I gotovo. Mislim, što piše Meša u Dervišu smrti, Allah zna koliko ćeš ti, tačno zna koliko koraka ćeš prokoračati na ovoj zemlji. Nijedan više, nijedan manje. Znači, zašto se brineš? Ti sve više posećuješ crkve, ideš na liturgiju nedeljom. Nedovoljno. Nisi to radio ranije. Ne. Odakle ta potreba? Pa mislim, potreba. Kod jednog tako dubokog mislićeg čoveka. Magupski ću da odgovorim, nemam pametnije posla. Iza toga se krije mnogo štošta. Da. Šta tebi znači liturgija danas? Pa mnogo, dugo vremena mi ništa nije značilo. Mislim, ono, drugo, iako sam se svojom voljom krstio u pravoslavlju, iako sam se vratio u pravoslavlje, dugo vremena sam se trudio, iako sam bio u kontaktu sa velikim, velikim duhovnicima, kao što je bio pokojni otac Patrik Ranson, veliki pravoslavni teolog koji je objavljivao u Laž domu i koji je bio Francuz i koji je mlad poginuo. On je mene i venčao, to jest naredio da se venčam. Iako sam imao takvo okruženje, ja nisam ulazio u liturgiju kao neorganski, nego sam intelektualno. A to mora se, u to mora da se ulazi sa celim svojim telom i dušom i duhom. Sve što nas sastavlja, u to treba da uđe. I to vreme treba da prođe kao večnost ili kao sekunda, a ne da se gleda na sat. I onda, od onog trenutka kad sam shvatio da neću više, da više ne gledam na sat kad sam na liturgiji, onda sam shvatio da vredi da se ide. A ako se gleda na sat, ako se čovjek stera da tamo stoji i da se klacka s noge na nogu, onda to nema, ja meni se čini to nema mnogo važnosti. Pomenuo si dušu, gledati svet očima duše. John Tavener, britanski kompozitor, prešao je u pravoslavlje i stvarao inspirisan srpskom srednjevekovnom poezijom. Ovo je inače tekst izašao u Politici juče. Naravno, pominjući i vest da je holivudski glumac, muzičar i pisac Jonathan Jackson pravoslavne veroispovesti po svom izboru snimio video o srpskim svetinjama na Kosovu i Metohiji. Moja najbolja drugarica Francuskinja prelazi u pravoslavlje uskoro. Klaus Kenneth, Nemac, protestant, izašla je divna knjiga o njegovom prelasku u pravoslavlje. Da li srećeš takve slučajeve na zapadu? Pa da, da, srećem ih. To su isto tako ljudi koji nemaju pametnije posle. Ovo je despot skromni. Fenomen litija. Da su Srbi pokrenuli masovnu litiju iz Beograda ka Pećkoj patrijaršiji, da li bi iko na svetu mogao da je zaustavi? Tekst u pečatu, intervju sa tobom. Zanimljiv predlog. Pa to je predlog koji nije moj. To je proizašlo iz jednog razgovora koji sam pre nekoliko godina imao sa Dragoslavom Bokanom. On mi je dao tu, mislim, kazao tu opasku. A onda sam, izučavajući neke političke fenomene ovog savremenog sveta, na primjer obojene revolucije, shvatio da je taj pokret ljudi najveća sila. To je kao reka koja i kamen lomi.
Zanimljivo je da smo mi ovde u Srbiji imali prvi slučaj obojene revolucije sa ljudima koji su posle, više ne, taj Popović, čini mi se, postali maltene svetski guruji za, koji izvoze tu našu, taj naš otpor u Ukrajinu ili ne znam gde. A da niko se nije setio ovde da izučava teoriju tih ljudi, pošto postoji teorija nenasilnog svrgavanja vlasti koju su oni sledili, koju je jedan profesor, američki profesor formulisao. I to, treba to čitati, ali ljudi su lenji, ne idu ka izvorima. I tu se vidi, mislim, izučavanje Gandijevog pokreta, drugih pokreta, izučavanje uopšte kolektivne psihe ljudi. Mislim, ako se stvarno pokrene narod, ne, tu ne treba nasilja, naravno, nego ako se stvarno pokrene, ako taj spori pokret isijava rešenošću, isijava tom kohezijom jedne ljudske mase, onda onaj koji se nalazi naspram toga gubi i pamet i sredstva. Mislim, ko bi mogao da spreči Srbe da odu peške do svojih svetinja, da ih zaštite svojim telima, kao što su štitili mostove u Beogradu 99. godine. Ali... Evo šta rade Srbi u Crnoj Gori. Pa evo šta rade u Crnoj Gori, to sam teo da kažem. To se desilo tamo gde, opet u situaciji gde su pokušali da im otmu tu crkvu. Sad, paradoks je da verovatno velika ogromna većina tih ljudi i nisu išli u te crkve koje sada brane. Ali ima nešto u našem biću. I to je ono što, evo, da vraćamo se na početak našeg razgovora, to je nešto što mene ukotvljava ovde. Ima nešto iskonsko u našem biću što nećemo predati. Mi sami ne znamo, mi ovde, Beograđani, mi svi rokeri, mi svetski putnici, ni sami ne znamo kada će to da se probudi u nama, kada će taj liturgijski odnos prema zajednici, kako ga je opisao Žarko Vidović, da plane i da nas okupi. I u kojim okolnostima? A to će se desiti. Samo što dotle ćemo da se zabavljamo, da se sprdamo, da budemo ono što jesmo, dok taj zov negde ne odjekne. I kad odjekne, ja bih više voleo da budem sa svojima nego negde. Pa u takvim situacijama zavičaj vuče. Zavičaj vuče, da. A da li se mi ograđujemo od nekih dragocenosti koje posjedujemo? Pa mislim, to nam je profesija. Daću ti primer, mislim da ti je veoma, da je uopšte veoma slikovit. Ja sada živim u našem imanju u Vrdniku, Banji Vrdnik, na Fruškoj gori, predivno mesto. Tamo je tako zapuštena Banja Vrdnik, u kojoj ja plivam svako jutro kad mogu, idem da preplivam kilometar u velikom bazenu. I baš neki dan mislim, gospode, pa ovo je termalni bazen sa termalnom vodom od 50 metara, olimpijski bazen. Pa ja tamo u Švajcarskoj, koja je zemlja banja, u Nemačkoj, u Francuskoj, gde su velikolepne banje, nigde nisam video basen od 50 metara sa termalnom vodom, koje je to bogatstvo. Ovdje niko to i ne primećuje, samo neko kaže, pa dobro, voda je zelena, verovatno ima i žaba u njoj. Mislim, te naše dragocenosti, to što nam je Bogom dano, mi tako slabo branimo, tako slabo cenimo. To što znamo da radimo, to što imamo tu čistu vodu, što imamo tu prirodu, što imamo neko umeće, što imamo živu tradiciju. Pa mislim, kako možemo da to tako tretiramo i da mi ljudi uvek stalno govore u ovoj zemlji, pa znam, šta ćeš ti ovde? Pa ti si svetski čovek. Pa zato što sam svetski čovek, ovde sam. Jer svet je ovde. Da, ja sam danas, baš kada sam rekla da ću sa tobom da razgovaram s jednim baš intelektualcem, on je rekao, a šta će on ovde? Zar mu nije lepše u Švajcarskoj, posebno sada, u ovim okolnostima? Neka on ode, pa nek sedi malo u Švajcarskoj, u tim okolnostima, u zemlji, gde su ljudi tako poslušni i toliko uplašeni, čak od ovog malog incidenta. Oni nisu imali bombardovanje, oni nisu imali gladovanje, oni nisu imali masovna streljanja. Mislim, mnogo je lakše kroz takve
i druge pošasti proći kroz, sa narodom koji je svašta proživeo, nego sa narodom koji je u tome, u tom pogledu veoma, veoma zaštićen i sačuvan. Vladika Nikola je doktorirao u Švajcarskoj. Da. Archibald Reis je Švajcarac. Mm-hmm. Toliko naših velikih umova je tamo boravilo, školovalo se. Međutim, ti, eto, to kao da zaboravljaš i ne razmišljaš o tome, nego razmišljaš, da? Ne, ja o tome naprotiv razmišljam. Pre svega, neću da budem nepravedan. Ja sam švajcarski državljanin. Ja sam vojsku služio u Švajcarskoj. Ja mnogo volim tu zemlju. Ona ima u nekim, još u delu tog naroda, ima veoma živu, duboku tradiciju hrišćanskog milosrđa, koju mi nemamo često. Oni znaju da se potpomažu. Oni znaju da trpe u nekim stvarima. Oni naravno imaju taj građanski sloj, taj tehnološki opet sloj koji je bez korena, kao i svuda. Ali što hoću da kažem, Jovan Dučić, koji je isto tamo se učio, je napisao strašno pismo iz Švajcarske u Gradovima i Himerama, koje sam ja preveo na francuski jezik, u kome opisuje jedan veoma naročit mentalitet koji je nama sasvim stran i koji je dosta ružan. Taj mentalitet ljudi koji iz nekog zapravo odsustva Božje blagodati gledaju samo materijalnu stranu stvari i postaju veoma gramzivi. Tu Božju blagodat mi ovdje osjećamo i imamo u neograničenim količinama, a ona je njima na neki način uskraćena. I oni se kače za ono što imaju. Oni su jadni, siromašni milioneri. A mi smo prebogati, prebogata sirotinja. Ali bi trebalo to da osvestimo, ali tako? Pa jeste. Nismo dovoljno svesni. Nismo svesni. Blagodati. Pa mislim, svest, da. Mi smo u svetu koji, imam čitavu teoriju o tome, ali da kažem ukratko. Svet tehnologije i ove informacijone tehnologije je svet koji se zasniva na podacima, na ciframa. Sve se, evo ova sada pošast, mora da se pretoči u neke cifre, krivulje, umjesto da se opisuje smisaonim rečima. Cifre vladaju. Cifre, podaci još nisu informacije. Informacija je strukturisan obim cifara. A informacija još nije znanje. Znanje je osmislena informacija. A znanje još uvijek nije mudrost. Mudrost je znanje uz kulturu. A mudrost, mnogo ima mudrih ljudi, još uvijek nije svest. Svest je ono kada znaš da čak ni mudrost ništa ne znači. A dotle, ko stiže, a imamo sve uslove danas, da sagledamo sveukupnu istoriju čovečanstva, sa svim tim upravo podacima koje smo prikupili, sa filmskom dokumentacijom, sa slikama, sa arheologijom, sa filologijom, sa svim tim znanjem, i ko je došao do svesti, zamlaćujemo se, opet smo upravili u cifre. To je veliki britanski autor C.S. Lewis tačno opisao 1943. godine u jednoj maloj knjižici koja se zove Ukidanje čoveka, koja je sastavljena iz tri njegove konferencije. Mala knjižica, 80 stranica, moram da je prevedem na srpski. Gde on kaže, ako budemo nastavili da verujemo slepo u tehnologiju i da mislimo da ćemo sa tehnologijom da savladamo zakone prirode, pa čak i ono što je Bogom dano, onda će na kraju krajeva priroda da pobedi, jer ćemo mi postati obični insekti ili čak minerali. I to je put na kome se nalazimo. Mi smo sada uplašene male zverčice, umjesto da budemo slobodni duhovi, ljudi koji koračaju ovom zemljom, koji su najzad shvatili, opkoračali, znaju gde su. Ništa od toga. O tome ti govoriš u Antipresu. Da. Dakle, naši gledoci koji te večeras slušaju i gledaju, mogu da potraže taj Antipres. Da, nažalost, a ne znaju za to. Mislim, nažalost, doduše, u Antipresu mi imamo pretplatnike, to se dobije na pretplatu. Pošto na internetu vlada zakon zemlje čuda Pinokija,
Mislim, ljudi veruju da je sve besplatno, kao što je Pinokio verovao da će taj Luna Park u koji su ga doveli sa svim tim sladostrastima da bude večan. I onda kada je shvatio da ga pretvaraju u magarca i da je od tog magarca prave kožu za doboš, onda je malo kasno. Internet je takav svet. Ako hoćete da dobijete informaciju koja je čestita i za koju se zna poreklo, onda treba za to da platite. Sve što je besplatno znači da ste roba vi. I sa tim principom mi prodajemo taj antipres i među pretplatnicima ima dosta, moram reći, ima dosta Srba iz sveta koji čitaju francuski, nažalost mi samo na francuskom to objavljujemo, ponekad se ti članci prevode na druge jezike, ali ima ne znam koliko, ali ima ljudi, naših ljudi iz Kanade, iz Libana, iz Francuske, Belgije, Švajcarske koji me čitaju. Ali zato mogu da pročitaju tvoju knjigu Med, oni koji je nisu pročitali jer je izašla u Geopoetici. Inače, izdavačka kuća Galimari objavila još jedan tvoj roman, koji se zove Le Rayon Bleu, to znači plavi zrak, jel? Plavi zrak, da. Je li ona prevedena? Ja bih ga nazvao Plavi blesak. Plavi blesak. Iako to nije moj naslov, moji naslov su odbili u izdavačke kući. Čujem da jedan od ovdašnjih izdavača se interesuje da ga prevodi, neću da kažem ko dok to nije sređeno sa Galimarom, ali meni je taj roman koji se naravno ne odnosi uopšte na naše podneblje, za razliku od Meda, nekako po mom mišljenju je zreliji i dublji. Ali... Pa obično se kaže, pisac se poznaje po drugom, trećem romanu, da. Prvi je eksperiment na neki način, ali si ti odmah doživao uspeh sa ovim prvim. Tako da, Slobodane, mnogo toga korisnog si nam izgovorio u ovoj emisiji. Mnogo malo. A toliko toga ima još. Da. S obzirom da ideš često u Rusiju, nadam se da će biti opet prilike sa nekim takvim temama, barem za Sputnik. Ne, sada neću, jer neću da sedim u karantinu tamo. Morao bih da sedim 14 dana u karantinu kad bi sad otišao u Rusiju. To mi je jako bolno. Ali ovdje nisi morao da sediš u karantinu. Evo te u Srbiji i nameravaš da ostaneš, ali tako, neko vreme. Bog zna. U svakom slučaju, kao što sam rekao, ovo je jedno od tih mesta gde ne bih žalio ako mi kažu da više nema voza ili aviona. Hvala ti mnogo na ovom razgovoru i do sljedećeg viđenja, sve najbolje. Hvala tebi, Marina. Hvala ti.